Ćao Ana, prelepo izgledaš. Hvala ti. Htjela sam da počnemo sa tim, večeras gostuješ sa Aleksandrom. Uh-huh. Vaš posljednji susret, ako se ne varam, je bio u Amici Show posle superfinala. Yes. Da li očekuješ nešto od nje večeras i da li ćeš ti pružiti ruku? Pa je opet isto pitanje. Pa ne znam, javit ću se svakako. U redu. Mnogi ljudi smatraju da si ispala kontradiktorna, zato što ostavila si Zvezdana zbog nje, kasnije kada si ušla u zadrugu si nju zaštitila, a nekim daljim svađama sa Carem i njom si rekla kako si ipak tu nešto desilo sa Zvezdanom i slično. Pa ja možeš to malo da nam odgovoriš? Mogu, ja sam objavila da sam Zvezdana ostavila zato što sam i sa Dejanom o tome pričala, čuli smo se tada iz razloga što su mi njeni fanovi pretili, da sam videla flertovanje između Aleksa i Zvezdana jesam. Takođe i Moka Slavnić o moje ime dao intervju da je demantovao to da sam ja Zvezdana ostavila zbog Aleksandra, nego smo baš o tome i pričao, tako da ta kontradiktornost ne postoji, neka se pogleda Mokin intervju pa će se to sve lepo pročitati. A htjela sam, prosto sam je prišla kao ženi tada, naravno to mi se kasnije nije vratilo na način na koji sam smatrala da treba. Bila sam tu za neke njene vrlo teške trenutke, napade panike, šta je sve imala. Nisam htjela da vodim ratove sa Carom, Zvezdanom i Aleksandrom, ali mi to nije bilo primarno u tom trenutku. Bila mi je moja tema i moj život bitan tada. Na kraju kada je Zvezdan izašao, svi smo svedoci toga koliko su oni mene napali, pa i sama ona do tad je ćutala. Pa sam, eto, ja iznala ono što smo svi mi itekako videli, počevši od flertovanja s početka, odlaska na operaciju, izolacije i svega drugog. U redu, kaži mi, kako komentarišeš ulazak Milene Kačavende u elitu? Ne bih o tome, ništa. Dobro, a da li si možda ispratila da te bivši muž Zvezdan Slavnić zapratio na TikToku? To su mi poslali, on je bio kod mene blokiran, tako da... Dobro, kaži mi, kakav je odnos sa acom? Odličan, super. Dobro. I dobro, eto, to bi bilo to.